Evo, dragi gledalci, pored mene Nataša Đorđević. Nataša, zdravo, dobro mi došla. Zdravo, bolje te našla. Reci mi, ova scena, boga mi, mnogo se stvari dešavala na njoj, mnogo Mnogi pesama, godine. Mnogo otpevanih i tako dalje. Tačno, jer te to onako vezuje za lepe trenutke? Naravno da da. Pa ja mogu slobodno da kažem da sam odavde i krenula, onako kako treba da se krene jedna pevačka karijera, i stvarno sam posebno srećna zbog toga. Jer pratiš naše Zvezde Granda? Naravno. Da, i jel imaš nekad favorita onako kao... Pa teško je da se ima favorit. Teško. Stvarno ima mnogo dobrih pevača i trude se, i ne bih nikog izdvajala, iskreno ne. A kada bi stala pred stručni žiri, da. Koga bi se najviše plašila? Da si sada onako, na početku. Tebe. Pa da, kad bi ti možda bio, ali ne, ti si super. Pa ne kad se ugase kameru, jesam. Pa sad s ove, sad ovako s ove distance ne bi se nikoga plašila, a tada, da sam. Ko? Pa svi bi me nekako plašili pomalo. Svi? Da. E, pa dobro. Znaš šta? Što si htjela da baš nekog izdvojim? Pa ti nećeš. Pa ja kao kiša oko Kragujevca. Pa da. E, dobro. Nataša, da se prisjetimo jednog velikog hita. Boga mi, to se pevalo, hit godine, hit dana, hit Hvala nedelje, Bogu. Hit mjeseca i tako dalje. Bilo da umremo tuge, jel može? Naravno. Nataša Đorđević, samo za vas. Hvala. Hit i ostao hit. Naravno. Publika, jeste zadovoljni? Hvala ti puno, Nataša. Hvala.
Tako je.